Hvala, gospodine predsedavajući. Ja sam se još malo pre javio po amandmanu cenjenog kolege Martinovića i sve ću do jedne jedine reči koju je rekao da podržim. Samo ne mogu da budem zadovoljan jer ne vidim rešenje onoga šta ćemo da uradimo povodom ovakve izjave gospodina Ugljanina. A nešto uraditi moramo. Uvek sa ove govornice ustanem kada se spomene Sandžak, jer u Ustavu Republike Srbije to ne postoji. Slažemo se, kolega Martinoviću, da je to Raška oblast. Ali moramo da se složimo da nije prvi put gospodinu Ugljaninu da ima ovakva proklizavanja. Skoro je pozivao nekog, nazovi ministra inostranih poslova, neke takozvane države koje je deo teritorije. Pa smo oćutali. Pa stalno ćutimo kad on ima takve ispade. Tu je ministar pravde. Žao mi je što nije gospodin ministar unutrašnjih poslova. Da ih pitam šta ćemo da preduzmemo. Srbija je pokazala, i tu se slažem sa uvaženim kolegom Jovanovićem i bliži sam njegovim stavu da nešto moramo preduzeti. Pokazali smo najveći demokratski potencijal. Dali smo mogućnost svim nacionalnim manjinama u državi Srbiji da svoja prava kroz nacionalna veća u onome za što ste vi rekli da je delatnost tih nacionalnih veća ostvaruju. Kada ja sa ove govornice pričam o pravima Srba u okolnim zemljama, nemam podršku sva se strane. A gospodinu Ugljaninu ja ću da poručim, jer ne znam da li ćete iz raznih razloga, jer setit ćemo se, ne tako davno on je bio ministar. Bez nekog resora, ali je sedeo u vladi. I tačno je da je gospodin predsednik Vučić mu rekao, skoro nema, Suljo, te fotelje i neće se na taj način izboriti. A ja ću mu predložiti ono što je najveći demokratski princip koji može da postoji. Pošto se njemu ne sviđa u Srbiji, pa neka je napusti. Ima široko polje, ima mogućnost demokratskog odlučivanja, ne sviđa mu se u Srbiji, neka je napusti. Ne možemo da ostanemo nemi i vlast i opozicija na ovo što nam se radi. Raška oblast nije Sandžak, Raška oblast je srce Srbije. Tu je nastala srpska srednjovekovna država. Tu su nam i stupovi, tu su nam i Sopoćani. I ne možemo da dozvolimo takve ispade i da se svaki dan čudimo kada gospodin Ugljanin, setite se kada je skoro otišao kod, kako reče, baba Erdogana na par dana u posetu. Posjetit ću da nam je najveći turski prijatelj među prvima priznao Kosovo. Moramo da reagujemo. Kako? Voleo bih da čujemo. Evo, ja sam predložio. Hvala.